Fakat nisam mogao upal danas. Fakat nisam mogao danas upaliti, bez zajebancije. Jučer sam mogao, ali sam pio. I onda... Isuse Bože, šta radite? Sema. Buraz, nemoj biti nenormalan. Briziću. A, ljudi, niste normalni. Ovo sam si kupio i sad konstantno ovo koristim. A brinem da ovo ima plina. Ne znam da li se špricam plinom. A šta ti je to? Zrak. Staviš u dupe, va? Ali smrdi po plinu, buraz. Ja ustavljam. Pa onda, nemoj onda to, brat. Ko zna šta je. Kako sam ja glup lik, buraz. Još piše da ima plina, da je zapaljivo. Bravo, bravo. Sad ja vidim što si zgore u mozak.